Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ću vam pripremiti i pokazati kako se pravi jedna starinska domaća presukana pogača. To je jedna tradicionalna pogača iz mog kraja i jako jednostavno se priprema, pa hajde da krenemo. Ja tu imam skoro kilogram brašna. Sad vi možete sami odrediti od koliko ćete brašna i koliko veliku pogaču ćete praviti. Ja ću staviti otprilike negde oko 700 grama brašna. U samom ovom brašnu napravit ću udubljenje. Stavit ću tu ovako prvo jednu kašičicu šećera, kvas sa 30 do 40 grama, jedan prašak za pecivo, jedno jaje, jedno 50 ml ulja, jednu šolju, ovako otprilike 100-120 ml jogurta ili kiselog mleka, šta god već imate. Stavit ću dve kašičice ravne, ovo su male kašičice, dve ravne kašičice soli. I sa običnom vodom, sobne temperature, prvo ću malo razbiti kvasac i šećer i normalno jaje koje smo bacili unutra. Ova pogača se uglavnom pripremala za tako neke svetkovine, za neke praznike. Nije nešto ona dekorativna i ukrašena, ali je zato jako ukusna i u to vreme je bila jako ovako, mislim, bogata jedna pogača, jer se tu, eto, i stavljalo i jaje, i ulje, i premazivalo mašću i dodavalo sira, tako da je baš bila onako bogata pogača. Ovako, kad se ja to razbila, sa ovom tečnošću koju imam, pokušat ću da zamesim testo. I ako vam bude zatrebalo, dodat ćete još vode po potrebi, da biste zamesili jedno glatko testo srednje čvrstine. Jer ova pogača ne traži da bude baš onako jako čvrsta i jako tvrdo zamešana, nego da bude srednje čvrstine. Zamešano testo lepo izradite na pobrašnjenoj površini, da ne bi imalo grudvice u sebi. Evo ovako, umešano testo podelit ćete na 5 do 6 loptica. Nakon što sam odvojila ovako na 5 loptice ili 5 jufkice, jednostavno ih oblikujte u obliku kruga, stavite na pobrašnjenu površinu i sačekajte jedno par minuta da se testo malo opusti, da biste mogli oklagijom da ga razvučete. Jer ovo je jedno brzo testo, jedna brza pogača, zato što u sebi ima praška za pecivo, tako da, ili soda bikarbona koja se ranije stavljala, tako da ne treba puno da se čeka. Čekamo da se testo odmori, pripremit ćemo mast. Za ovu pogaču nam je potrebno otprilike 100 grama masti, ne više. I mast kašikom smekšajte. Nemojte ga topiti, nego onako smekšajte, da on može da se maže po površini pogače. Nakon što sam pripremila mast, jufkice su odstojale, a ovako ja sam pripremila jednu vatrostalnu tepsiju, premazala je domaćom mašću. Ako ne koristite mast, možete puter ili šta već drugo. I uzmete jednu jufkicu i razvučite otprilike veličinu tepsije u kojoj ćete peći. Isto ćete uraditi sa sve 5 jufkice. Ovako vidite. Razvučenu koricu stavit ćete u pleh ili u tepsiju, u čemu već ćete peći, i rukom još malo povucite do kraja, do oboda ove, evo ovako. I
Evo što ćemo uraditi je sada normalno mast. Premažite lepo. Nakon masti stavit ćete tvrd prevreo sir koji nema puno vode u sebi, da vam ne bi sir pustio vodu i pogača bila onako sva gnjecava iznutra. Znači neki tvrđi sir, suvlji. Ako izmrvite. Sasvim je dovoljno. Onda ćemo razvlačiti drugu jufku. Ja sam pripremila još ove 4 korice i jednostavno ćete staviti jednu preko druge, razvući do kraja koliko je i prva i na isti način ćete premazivati. Pritisnite slobodno da to lepo nalegne, premažite sa domaćom svinjskom mašću, namrvite sir i tako sve do posljednje korice. Kao što vidite, na 4. korici sam stavila mast i sir i preklopit ću je 5. koricom. Jednostavno samo lepo pritisnite. Ovako da krajevi uđu unutra. Evo ovako, nakon što sam ja to lepo zatvorila, u preostali mast stavite jedno jaje i sve to lepo sjedinite. Znači ima tu malo masti i jedno jaje. Uzet ćete nož i nožem, ali ne od samog kraja, nego jedno ovako centimetar do ivice, režite skroz do dna pogaču. Jaje i mast jednostavno nanesite preko, premažite, vidite ono će malo upasti unutra i sačekat ćemo samo jedno 15 minuta, ne više. Za to vreme možemo uključiti rernu na 200 stepeni da se rerna lepo zagreje, jer ovo je jedna brza pogača koja ne traži tihu temperaturu, nego baš onako malo jaču temperaturu da bi je podigla. Evo moje pogače, starinska pogača, tada svečana, a mogla bi i sada, verujte, jer kako lepo miriše, a verujem da je i lepog ukusa. Osim što je mekana i što je lisnata, verujte, ovo je jedna od najukusnijih. Pogledajte kako ona izgleda. Sva je u listovima, vidite. Ja se iskreno nadam da će vam se ovako nešto dopasti, da ćete pripremiti svojoj porodici jednu starinsku lisnatu pogaču sa sirom, mekanu kao duša i ukusnu. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!